Marizela Hrnčić dolazi nam iz Tuzle, radila sa mnom Bekutom, ima 32 godine. Prva pesma, Incident, Tanja Savić. Ovde je pratnje Marizelina, vi ste joj? Otac. Sestra. Kolega. Kolega. Fino, slika je tu u prvom planu, vidite i žiri, vidite i Sašu, Janu, sve se vidi, sada je čujemo. Doviđenja, snovi, s Bogom skromna srećo, ja sam život ti bacila pod noge, a sada tražiš da me prekrstiš se kad vidiš me u snu. Svako na svoj način krije greh i tugu da se ne vide, a ja bez maske nosim oča iza sebe, ne znam da sakrijem bol. Bićeš tu, da nosit ćeš me kao pticu ranjenu, da bićeš moj mač na ramenu, a onda krenulo je sve po zlu, jer kada ljubav imaš malo je, a kad je gubiš tada znaš da gubiš sve, zapalila sam bih ceo svet, zbog tebe napravit ću incident. Nek ide do đavola sve. Vi rekao ste malo pre, ima neke treme, malo frki izgleda, jel? Malo napetosti, ali dobro. Imamo šansu da popravimo to. Kako tijelo Selma ima, jel tako? Selma Bajrami, druga pesma. Druga pesma uvijek tu da malo možda se popravi slika. Za sada, kao što možete vidjeti, glasova nema. Dobro slika. Te noći me uhvatila kriza, te noći bio si moj. Ni ime ti upamtila nisam, samo te pamtim kao broj. Otrovna je ljubav moja, varljivo je tijelo moje. Pomisliš li da sam tvoja, nestane mi gotovo.